Nikola, gledate pitanja i odgovori sa Nikolom. Tu je moj drug Miloš. Predstavi se, Miloše. Dobro. Mi ćemo se družiti sa vama i odgovarat ćemo na pitanja. Idemo prvo pitanje. David Messi Ivković pita zašto ne nalepiš svoje klipove na MySpace i Twitteru. Pa iz više razloga. Prvo što je MySpace nekako loše urađen, grafika je veoma loša i nikad ne bi htio, odnosno verovali vi ili ne, ja nikad ne bi postavljao klipove na MySpace, a na Twitter ću rado postaviti, ali mi se ne da postavim i tako. Idemo na drugo pitanje. Filip Svilenić pita od kad si počeo da snimaš? Ja sam počeo da snimam od juče, pa sam cijel dan kvesio na kompjuteru i snimao sam 12 klipa. Od jedan klip imam 12 prikaza, 1 9 i sve tako. Idemo na treće pitanje. Ivan Ivković, imaš li horor iskustva? Pa imam. Jednog dana sam išao sam do moje bake i onda me moja drugarica prepala. Idemo na četvrto pitanje. Milan Carlos pita omiljena igrica. Turbo Dismount. Peto pitanje. Ronaldo Messi, koliko imaš godina? Ja imam 12 godina. I to je to. Idemo. David Martinović pita živiš li u stanu? Pa ne, trenutno živim u kući. Sedmo pitanje. Milutin Stranković pita omiljeni drug. Moja steca. Osmo pitanje. Olivera Gatanić pita koliko cveća imaš? Puna kuća. Deveto pitanje. Marija Dragutinović pita koju boju kost imaš? Vidiš, samo. I deseto pitanje. Ato Stamenković pita da li si najstariji u odelenju? U školi? Pa ne, imaju stari u mom odelenju, a ja nisam najstariji u školi, a u odelenju isto nisam najstariji. Ljudi, to je bilo to što ste gledali od ovih pitanja i odgovora. Hvala vam što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. Ćao! Ćao svima, ja sam Nikola, sada ću vam pokazati sa kim ću da snimam naredne klipove ili ti narodne igre. Evo, vidite ovo. Evo, vidite ovo. Ovo je Xbox 360. Možete pročitati ovdje. Malo se ne vidi dobra slika, ali to je stvarno Xbox 360. Evo, pokazat ću vam. Evo, imam ja tenis. Evo, tenis. Evo, vidite gore u ćošku da piše Xbox 360. Evo ga. Evo, možemo njih da biramo, možemo i druge. Zaboravio sam da upoznam te mog druga. Evo imamo i Softphonic Star Racing Transformer. Evo ga, i ovo je za Xbox, možete sami vidjeti. Evo ovo sigurno će vas obradovati, imam i FIFA 14. I to je za Xbox i to ćemo naravno snimati nekog dana, pošto treba da nabavim kameru. I posljednja igrica je Halo 4. Najbolja igrica, ja mislim da je bolja od Xbox, čak mislim da je bolja od PC. Sad ne znam, ja sam je igrao, oduševio sam se igricom, možda kada ja igram možda ćete se vi oduševiti. Što se tiče još neke igrice, reći ću stricu da mi kupi Minecraft Ninja Turtles. Još te dve igrice i njih ću pokazati, znači Minecraft je predobra igrica,
Link se nalazi u opisu videa. Uspjećete da je igrate i vi, samo morate kupiti Xbox. Ljudi, to je bilo to što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. Ćao svima, ja sam Nikola, u klipu pitanje i odgovori, ovo je moj drug Miloš, čao. Dobrodošli u još jedan klip, mislim u prvi klip pitanja i odgovori koji ćemo nas dvojica zajedno postaviti. Koji ćemo odgovoriti na pitanje koji su drugi postavili. Idemo na prvo pitanje. David Messi Ivković pita zašto svoje klipove ne postaviš na MySpace i Twitter? Pa iz više razloga. Zato što mrzim MySpace, čekajte na što je. Zato što mrzim MySpace jer je grafika urađeno loša i ne da mi se da snimam na MySpace-u, na Twitteru ću rado postaviti, ali ne da mi se i tu da snimam. Idemo na drugo pitanje. Filip Svilenić pita od kad si počeo da snimaš? Pa, od jučer. Idemo na treće pitanje. Ivan Ivković, imaš li horor iskustva? Pa, četvrto pitanje. Milan Carlos pita omiljena igra. Turbo Dismount. Ronaldo Messi, koliko imaš godina? 12. David Martinović, živiš li u stanu? Ne, trenutno u kući. Milutin Zdravković, omiljen drug. Moj klijent. Još jedan. Olivera Gatović, kakvo cveće imaš? Mamu! Deveto pitanje. Marija Dragutinović, koju boju kosu imaš? Lock. Atos Stamenković, da li si najstariji u školi? Ne. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovih pitanja i odgovora. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao. Bye.